Kio, ljubavi, 10. godinu, nisi sa nama. Nema veze, majka ti želi da zaboraviš 2017. i da se raduješ ovoj 2018. Biće bolji život, veruj mi. Ljubim te, puno te volim. Baka te voli i ljubi. Kio, specijalno smo došli za novu godinu i da budemo ovde sa tobom. Želimo ti sve najbolje. Drži se, super si. Hoće još neko nešto. Kio, samo da ti kažemo da si super. Ti znaš o čemu smo nazve pričale. Divna si, samo tako nastavi. Imaš punu podršku od nas. Znaš da te volim i da te čekam da nastavimo tamo gde smo stale onaj dan. Volim te puno, da znaš. Mama te moli da saslušaš me, preneo ti otac pozdrave. Sprečen je, momentalno je otišao na kontrolu, rekao je da te non stop gleda. Puno su te pozdravili tvoji kockarevi, rekli su da nikad ih ne pozdravljaš, naravno da moraš to da se popravi, da to popraviš kod njih, otac pogotovo te pozdravlja. Draga Kio, srećna nova godina, volimo te, živela nam! Izvoli, Kristina. Pozdrav za moje kockare. Izvinjavam se što nisam pozdravila, ali jesam u stvari i u jednom trenutku, možda se to nije čulo. Potrudit ću se da popravim. Naravno, pozdrav za tu su moji šimšići iz Holandije došli. Eto, specijalno drago mi je moja mama, moja baka, moja ađeđa Maja, moja baba tetka Mica, moja Vanja, moja kuma. Ne znam, da sam neko zaboravila. Šta imaš da im poručiš svima? Pa, rasplakali su me. A već su me svi rasplakali sa porukama, tako da... Pa, želim im srećnu novu godinu. Ja nisam bila nikada tu za novu godinu. Uvek sam i radila, nažalost. Ali, želim im srećnu novu godinu, puno zdravlja i sve, naravno, i sve božićne praznike i srpsku takođe. Puno zdravlja, sreće i sve, i da me gledaju, i da se ne brinu, i da sam ja dobro, i naravno da će 2018. biti bolja, mora da bude bolja, ne može biti gora od 2017. tako da moramo da idemo dalje. Takođe, eto, pozdravljam mog tatu, drago mi je što me pozdravio, s obzirom da, eto, nismo nekad imali, mislim, nismo imali 28 godina dobar odnos, tako da pozdravim ga ovom prilikom i drago mi je što me gleda i nadam se da ćemo imati bolji odnos kad izađem iz zadruge. I isto tako, Vanja, pozdravim te puno, hvala što si došla iz Beograda za Zrenjanin kod mene, kod moje mame u stan. Nastavit ćemo tamo gde smo stali. Pozdrav za moju Minju i Jovanu i za sve ostale, ne da sam zaboravila, naravno opet ponavljam za moju porodicu Kockar, Zeljković i sve moje prijatelje i tako dalje. Hvala puno i baš sam obradovala. Hvala Kristina, sledeća video poruka je za Andrijanu. Ćero, želim da te pozdravim, da ti poželim srećnu novu godinu i Božić. Da si mi živa i zdrava i da ti ova godina bude mnogo uspešnija nego sve prethodne. Na dobrom si putu, a daće Bog i da će sve biti kako ti ja želim. Od novosti nemamo ništa, osim toga da je Marijana položila vozački da nas ispit, pa molim vozače da pešaki da ne izlaze na ulicu. Svi ostali su dobro, baba i deda te isto tako puno pozdravljaju i čestitaju ti praznike i da budeš zdrava, prava, hrabra i pametna kao do sada i ništa više ne treba. Ljubim te puno. Anči, želim ti sreću novu godinu i Božić. Da što pre izađeš odatle i da ostaneš baš tako kako jesi. Mama i Marijana su te pozdravile, rekla su da te mnogo vole. I žao mi je što nisu mogla da se čuju sa tobom. Isto tako želite, one ti žele novu godinu i da ta godina bude puna ljubavi za tebe. Želim ti sreću novu godinu, puno me nedostaješ. Želim što pre da izađeš odatle. I mnogo te volim. Puno te volimo i srećna nova godina. Srećna nova godina. Sve vas volim. Ćao. Andrijana,
Koja je tvoja poruka za sve one koji te podržavaju i za tvoju porodicu? Pa želela bih da se zahvalim velikom šefu što nam je priredio ovo. Drago mi je da su baba i deda super. Krivo mi je, mislim, da biste okupili moju porodicu, morate u tri grada najmanje da odete, tako da sam znala da je to nemoguće. Svakako želela bih da im čestitam novu godinu i predstojeće praznike. Volim ih najviše, želim puno zdravlja, sreće i ljubavi. I nedostajem, jedno čekam, izađe me da ih vidim. Hvala ti, Andrijana, mnogo. Naredna video poruka je za Nikolu. Ćao, Niđo, samo da ti kažem da mi puno nedostaješ. Sve je drugačije kad te neko gleda preko TV-a i drugačije je kad se s nekim čuješ i možeš da znaš šta osjeća, kako mu je. Ovako ja i baba pratimo tebe 24 časa i onda kad si malo tužan mi razmišljamo šta je u pitanju. Preponosni smo na tebe, ti si naša duša, srce, baba šta da kaže. Pozdravljam sve za drugare, a posebno ljubimo, volimo i mnogo mislimo i po cele noći gledamo program Pink da bi videli Suvniku. To si što jesi. Nemam šta drugo da kažem za tebe. Ja te tako upoznajem ceo život. Svi smo ponosni na tebe. I želim ti sve najlepše u sledećoj godini. Nikola, mnogo nam nedostaješ. Baba Mira želi tebi srećnu novu godinu, puno sreće, uspeha i zdravlja i da budeš dobar. Počni malo više da se zafrkavaš, da igraš te igrice i to je to. Dobar si, malo devojke juri, nemoj tako da budeš miren. Da si care, može, a? Da si ti meni živ i zdrav. Hoću da ti kažem da si super, ali nisi ni 20% kao što jesi. Znači, eto, malo više se aktivira i iskoristi to što si tamo. To ti je jedna velika šansa u životu. I mislim da trebaš da malo muvaš te devojčice tamo, naročito Anu, Sanju. Ja mislim da matura neće da se naljuti na nas. Ćao, nisam srećna ti. Srećna nova godina. Želimo ti sve najbolje. Zdravlja, sve najbolje. Nikola, izvoli tvoj komentar, tvoja poruka. Moram da se izvinim maturi, to mi je na prvo mesto. Mora da bi dobio poklon. Da, da. Šalim se, krivo mi je što nisam sve video na okupu, ali to je nemoguće jer svi živimo odvojeno. Drago mi je da sam ih video. Želim i ja njima sve najbolje u 2018. Ja se trudim da budem ono što jesam, ali ovde su okolnosti malo drugačije. Možda se malo zatvorio i to je to. Hvala puno. Hvala. Idemo na narednu video poruku za Vojketa. Ej, brate! Sreća nova godina, brate moj! Brate, brate! Sreća nova godina, Vojke i svi ostali. Sexy Jacks! Je. Od nas Džasera i cijele naše ekipe. Znate da vas volimo, znate da vas, brate, gledamo i to. Evo, pijemo domaću vodu. Dok vi tamo blejite, mi se ovde ozbiljno spremamo za nastavak naše kampanje. Zna dobro i Vojke i Džera o čemu pričam. Znači, spremamo ozbiljne stvari, ozbiljne projekte, hitove, radimo. Vi samo treba da izađete i da, ono, uđete u talas. Pun gaz, bato, pun gaz, vum, vum. Ja, Vojke, drži se, idemo do pobede. Ali, brate, imaš veliku podršku i ti, Sara, ono, postali ste, ono, omiljeni par. Favoriti. Bukvalno, ono, omiljeni par, brate, kod, ono, omladine. E, veliki pozdrav za sve, znači, puno vas volimo. Sreća nova godina. Sreća nova godina, brate. Nada se vidimo uskoro. Vojke, Džeksi, ljudi tamo. Ljubila Džansi, ekipa. Ajde, molimo vas. Gazda Paja. Kid Factory, motherfucker. Eeeeee! Ono te braća, sreća nova godina. Pa ništa, pre svega, teo bih da pozdravim moju porodicu, da im čestitam novu godinu, pošto nisam teo da ih petljam u ovo. Tako da, a i mojim burazirima, naravno, sve najbolje kad izađemo rokama i sreća nova godina. Ljubim vas, brat.
Sara, da li imaš i ti komentar i nešto da im poručiš s obzirom da te je i Palke pomenuo, kao i ostali drugari? Da, pa ja želim da ih pozdravim, pogotovo Palketa, i mnogo mi je drago što su me pozdravili. I Palke, čisto da znaš, i dalje stoji tvoja slika na zidu, čuvamo je, ne damo je do finala, to je to. Hvala vam. Jacksone, i tebe su pomenuli, negde vi imate i istu ekipu, isto društvo. Što si pozdrav i za tebe. Pa ništa, ja bih čestito Novu godinu i Đokatonu, Palketu, Paj, Burazu, McDamesu, Burazeru. Hvala im, brate, i ljubi ih, brate, šta da kažem. Hvala, idemo na sledeću video poruku za Dragicu. Ćao, pozdrav Dragice, kako si? Nedostaješ mi, pratim te stalno, non stop, 24 sata. Voleo bih da smo zajedno za doček nove godine. Imaš punu podršku od mene. Volim te puno, želim ti sve najbolje u novoj godini. Ćao. Nisam mogla u trenutku da se sjetim o kome se radi, majke mi, ali ništa, pozdrav za Miloša i Trstenik i to je to. Kratko jasno, ja. Očekivala sam Denisa, ali... Pa što ću, bre? Dobro, idemo na sledeću onda video poruku za tatu. Pa ne čujem se, pa nisam mogla da se sjetim u momentu, pa šta da se radi. Očekivala sam Denisa, ali to je to. Pa šta ću jebati? Čovjek je volio da sa mnom slavi Novu godinu. Da, tako. Dobro večer svima. Veliki pozdrav od porodice Tasić i porodice Mirković. Želimo da vas pozdravimo sve učesnike zadruge. Najviše, naravno, mog brata Tasu. Želimo mu srećnu novu 2018. Puno zdravlja i sreći i ljubavi. Svi smo uz njega. Želimo da ostaneš do kraja i da budeš ono što jesi. Puno pozdrava. Srećna ti, sine, nova godina. Srećna nova godina, dobro zdravlje, uspeha. Sreću i da ti se ostvare sve želje što ti srce želi. Opusti se i druži se sa prijateljima. I budi dobar, budi onakav kakav si uvek. Volimo te svi. Da se izvolim. Evo ovako, želim da se zahvalim produkciji i velikom šefu što me rasplakao. Poslednji put sam plakao još kada sam saznao koliki je budžet ovde. Šalim se. Šalim se, naravno. Želim da pozdravim moje roditelje. Mamo i tato su bili sestra, zet, sestričina, otac i majka, naravno. Veliki pozdrav, najzad sam došao do krevet. Veliki pozdrav za porodicu Tasić, Mirković, Stanisavljević, Kostadinovski, za Dale 11. Naravno za moju grupu Kazablanka koja će ovaj doček nove godine provesti bez mene. Pozdrav za Jug, pozdrav za Leskovac. Želim vam da... Za Leskovac, da. Pozdrav za sve ljude dobre volje, želim vam srećnu novu godinu i sve novogodišnje i božićne praznike. Hvala vam. Hvala. Ja samo moram da vam kažem da je to sve za večeras što se tiče uključenja. Drago mi je što vas je veliki šef ovako lepo obradovao. Želim vam...